mi, mi, Ognjene, hvala najlepše. Marko, dobro jutro. Dobro jutro, krudno od našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dragi Milomire. Dobro jutro, pozdrav Ognjenu u Novom Sadu. Evo, mašu nam kolege vozači gradskog saobraćajnog prevoza. Veliki pozdrav za njih i još jedan apel da, naravno, oni, to je njihov posao, oni su ceo dan u autobusu, ne u automobilu, to je razlika. U automobilima može lepo da se šećka, da se i tako dalje. Mislim da se raspištolji, što se kaže, iako nije ta reč možda za ovo jutarnje uključenje, ali nema veze, tako nam je, kako nam je. U Beogradu tokom noći 96 intervencija hitne pomoći, od čega 15 na javnim mestima. Osim toga, u tri saobraćajne nesreće povređene su 4 osobe i prevezene su na dalje bolničko lečenje. Jedna od njih sa traumama, teškim traumama, 65-godišnjak. Onda, drama na Zvezdari. Muškarac krvavih ruku ležao na putu, blokirana je bila ulica, a desilo se da su se dve osobe potukle. Onda je ta osoba krvavih ruku ležala sa lisicama na ulici, negde sinoć oko 20 časova, 21 čas u tom negde periodu. I hteo sam da kažem, ljudi se više ni ne tuku kao što su se nekada tukli, potuku se, razjasne šta imaju i odu na piće. Sada se tuku do istrebljenja. Nažalost, juče je bio jedan također nemili događaj, na sreću, koji se završio bez žrtava, a to je da je kolega policajac naleteo, bivši policajac naleteo na bivšeg kolegu i setio se, verovatno kad su imali neke svađe, razmirice, i sa leđa ga je ubo 3 puta nožem. Tako da, eto, to su događaje otprilike od juče. Na sreću, preživeo je bez težih posledica. Verovatno je gospodin ciljao da ne ubije čoveka, ja sad ne znam da li je to moguće, ali to je to što se događa u našem društvu trenutno. Što se tiče lepih vesti, lepa vest je da nema gužvi na ulicama Beograda i ovoga jutra ima i drugih lepih vesti, ali eto, što se tiče ovih informacija, da kažemo i servisnih, nema gužvi, tako da stići ćete na vreme na posao. To bi bilo to što se tiče ovog uključenja. Čujemo